Sveti Serafim je rekao, od 1000 sveštenika samo jedan će se spasiti. To zvuči brutalno. Šta to znači? To znači da sveštenička služba je u suštini obaveza i žrtva, a ne privilegija. Nije to nikakva privilegija da je neko počastvovan, nego to je velika odgovornost i velika obaveza. Svakako, kroz rukopoloženje sveštenik dobija blagodat Svetog Duha, ali ne da bi sebe uzdigo, da bi on bio nešto privilegovan, da bi bio, ne znam, poseban on kao ličnost, nego samo da ta blagodat deluje kroz njega. I on je velikoj obavezi prema svojoj pastvi, prema onim dušama koje su njemu poverene. Zato sveštenička služba bez parohije nema smisla. Sveštenik biva rukopoložen i dobija duše za koje je odgovor. On je njihov dušebrižnik. I zato on mora bude svestan toga da i čak i one duše koje ne dolaze u crkvu, on odgovara za njih. Dužan je da ih pronađe. Dužan je da im ispriča nešto o Hristu. Dužan je da ih privede crkvi. Ne može da bude opušten i da kaže, pa onaj ko dođe u crkvu, ok, s njim ću da radim, onaj ko ne dođe, šta ja mogu za njega? Ne. Ako si ti poveren ove duše, onda ti treba da se o tim dušama i brineš. Zato je to velika odgovornost. I sveštenik mora biti svestan toga šta znači. I to uopšte je jedan veliki podvig biti sveštenik. A ne neka čast, privilegija i nekakva, da kažem, neka nagrada za to što smo, ne znam, studirali teologiju, pa sad kao nagrada postanemo sveštenik. Ne, to je velika obaveza. Pa prvi sveštenici, da tako kažemo, apostoli, su stradali za Hrista. I apostol Petar i drugi apostoli su stradali, život svoj su dali za Hrista. Znači, to je podvižnički poziv kojeg moramo svi budemo svesni. Ne moraju danas sveštenici, mada kada pogledamo istoriju i srpske crkve i drugih crkava, pa mi smo još pre nekoliko decenija za vreme Drugog svjetskog rata na stotine sveštenika izgubili koji su dali svoj život zbog toga što su bili sveštenici. Nisu napustili svoju pastvu, ostali su i bivali su ubijeni od ustaša i od drugih zlikovaca. Znači, sveštenička služba je na prvo mjesto služba. Zato kaže, mi služimo Bogu i narodu. To je velika obaveza i velika odgovornost. Zato sveštenik ne može da ima beskrajno puno parohijana. Zato što brinuti se o 10.000 ljudi je nemoguće za jednog čoveka. Prosto svaki sveštenik bi trebao u najmanju ruku da pozna sve svoje parohijane, lično, da im zna imena, da zna decu kako se zove, da znaju krsnu slavu. Znači da ima pregled o tome. Kada taj broj prevazilazi njegove mogućnosti, tada treba da dođe drugi sveštenik, da mu pomogne, da se razdeli, zato što ne mogu se ja brinuti o 1000 duša. Prosto zato što je to velika odgovornost. Znači, treba biti što više sveštenika da bi sve duše bile opskrbljene. A odnos između sveštenika i mirjana, na kraju krajeva, mi smo svi udovi crkve. Hristos je glava crkve, a svi mi smo crkva. Svi mi smo udovi tog tela Hristovog. Znači, i sveštenici, i vladike, i mi mirjani, svi smo mi crkva. I svi smo mi pred Bogom isti. Samo što je blagodat data sveštenicima i vladikama da za narod pripremaju svete tajne i da narodu daju svete tajne koje je Hristos ostavio njima na čuvanje. To je samo, zato su oni odabrani i školovani za to i pripremljeni i data im blagodat Svetog Duha. Ali u suštini naš odnos je zajednički i zajedno činimo crkvu i zajedno se molimo Bogu. I takav odnos treba da bude. Znači, ništa mirjani nije manje vredan u crkvi nego sveštenik, nego zajedno se mi molimo, zajedno činimo crkvu i kao tako treba da se gledamo. Samo što, još jedan put da kažem, sveštenik u tom kontekstu ima veću obavezu i veću odgovornost nego mirjani. Ne čast, nego odgovornost. A vladika još veću odgovornost jer je on zadužen za mnogo sveštenika koji imaju mnogo duša. Znači, njegova odgovornost je još veća, ali svakako je on dobio više blagodati da može da se snosi sa tim odgovornošću i na kraju krajeva zato
bivaju za vladike birani monasi, koji onda nemaju ni opterećenje porodice i dece, jer onda mogu apsolutno da se posvete toj ogromnoj odgovornosti koju oni nose. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima, i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.